Revizori imaju na hiljade izveštaja. Nažalost, malo je onih koji su pozitivni. Ja sam napomenuo da je toliko izveštaja, da je toliko nepravilnosti da bi mogli, evo, pet dana da pričamo o svim nepravilnostima koji su tokom izveštaja sastavljeni i praktično prezentirani vama. Prekršaje za propuste u javnim nabavkama dobila su Ministarstvo pravde i vera i dijaspore. Revizori su mesecima bili u Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje, gde su konstatovane brojne nepravilnosti. Kažu da je poražavajuća činjenica to što je mali broj apoteka sprovodio proces javnih nabavki. Od 44 apoteke u sastavu Doma zdravlja, samo 4 su sprovodile postupak javnih nabavki. Najveće glavobolje revizorima zadao je javni dug Srbije. Precizne podatke o tome koliko on iznosi ne zna niko, jer podatak o tome ne podleže niti jednom zakonu. Iznos duga za sada javnosti prezentuju revizori, Ministarstvo finansija i Narodna banka Srbije. Te institucije imaju različite podatke o tome. I niko živ, pa ni mi koji smo se bavili ozbiljno ovim poslom, nismo mogli na osnovu tih podataka kad utvrdimo koliko je stanje javnog duga, a kamoli poslanici i vi novinari. Transparentnost Srbije ocenjuje da je ovogodišnja revizija pokazala slične rezultate kao i prošla. Javne nabavke su bile u fokusu, samo što su, kako kažu akteri, zamenjeni sa putara na apotekare. Ono što mene najviše zabrinjava u čitavoj ovoj priči je što se iz godine u godinu problemi koji se pojavljaju su veoma slični, vezani vrlo često i za iste zakone i što očigledno do sada nije bilo dovoljno sluha da se načine neke sistemske promjene kako bi stvari bile bolje. Izveštaj revizora predat je Skupštini Srbije. Državni revideri predložit će 3 nova zakona o subvencijama, o komunalnim taksama i o platama službenika lokalnih samouprava. Đorđe Kostić, Al Jazeera, Beograd.